Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal Male brze kuhinjice. U ovom videu pravila sam jednu tako ukusnu večeru. Ja ne znam da li je recept brži ili je ukusniji, to ostavljam na vama da odlučite, ali u svakom slučaju mislim da ćete odmah napraviti čim pogledate ovaj tako jednostavan, a tako ukusan recept za koji nam je potrebno 3 ovako cijela jaja. Zatim sam odmjerila 150 ml hladnog mlijeka koje također dodajem u jaja i nakon toga dodajem 5 kašika ulja. Koristim suncokretovo obično ulje, naravno možete koristiti i maslinovo koje god imate kod kuće, odnosno koje koristite. Zatim dodajem i neku kombinaciju začina koju ja obično dodajem pa u većini jela, pa tako i u ovu večeru. Dodala sam bosiljak, origano, malo bibera, malo čili paprike sa limunom i posolila po svom ukusu. Otprilike dovoljna 1 kašika soli na ovu količinu po nekom mom ukusu, ali naravno to ćete sad vi već dodati kako volite. I sad ovako dobro sjedinite i izmutite ovu smesu. Pripremila sam 50 grama sira, ja ovdje imam trapist, također možete koristiti bilo koji sir koji imate u frižideru na raspolaganju i samo ga izrendajte na najsitnije rende kako bi moglo ovako da se sjedini sa ovom smesom. Zatim dodajem brašno. Ja vam predlažem da dodate ovako postepeno kao ja. Prvo sam ovako dodala 10 kašika brašna. Naravno dodala sam i 1 pakovanje praška za pecivo i onda sam sve to ovako dobro sjedinila. Najbolje bi bilo ovako sa nekom mutilicom kako bi se sve zaista lijepo sjedinilo i kako ne bi bilo grudvica. Potom sam dodala još 2 kašike brašna i meni je to bilo dovoljno. Pretpostavljam da će i vama ili još 2, eventualno 3. Znači za ovaj recept potrebno je između 12 i 13 kašika brašna, jer ova smesa treba da bude zaista ovako dosta gusta i dosta čvrsta, zato vam i snimam ovako izbliza da vidite. Sada sam upotrebila tepsiju dimenzije 20 x 30 cm. Dobro sam je premazala sa margarinom. Možete naravno da premažete sa maslinovim uljem ili suncokretovim, kako vi već volite. Dobro obložite tepsiju i sada sam sipala više od polovine smesa. Ostavila sam vrlo malo ove smese u posudi. Nakon toga dodajem pizza šunku, nekih 120 grama. Naravno i ovo zavisi od toga kako vi volite da bude filovano i naravno možete koristiti i bilo koji suhomesnati proizvod koji imate kod svoje kuće. Ja sam ovako nekih 10-ak sigurno kriški salame dodala i sada koristim isti taj sir trapist. S obzirom da ga imam u komadima, onda sam ga ja ovako rendala na listiće i ne bi bilo loše ako imate na listiće, ali u svakom slučaju možete i vi to sami kod kuće izrendati. Također je potrebno oko nekih 100 grama sira i gledajte da ga ovako ravnomerno rasporedite po salami što možete više, zato što upravo je to jako važno. Jer vidjet ćete u nastavku videa kada se to sve zapeče, ovaj sir je jako bitan, a ne treba zaista velika količina. Ja sam dodala još malo origana odgore i sada sam u ovu smesu dodala 2 kašike mlijeka kako bi ona bila ovako malo ređa, vidite, ne preterano retka, ali vrlo malo da bih mogla da je ovako prelijem preko salame i sira i kako bih mogla ovako ravnomerno da je rasporedim, ali naravno taj gornji sloj će se prvi zapeći pa da ostane mekan. Odgore sam posula još samo malo s usama. To zaista ne morate ukoliko ne volite. I sada završni final touch jeste da sam ja htjela da ovo bude kao nalik pici, pa sam dodala malo paradajz soka i paradajz sosa i vrlo malo maslinovog ulja, malo bosiljka. Sve sam to sjedinila i ovako odgore premazala. Ako vi ne volite da ima ovaj pizza moment, onda samo to jednostavno zaobiđite. Pekla sam ovu savršenu pizzu, nazovite kako želite, 20 minuta u rerni zagrejanoj na 200 stepeni. Zatim sam rernu isključila
I ostavila tako na toplom još 5 minuta. To je bilo zaista dovoljno da se jako lepo ispeče, a da ovaj gornji sloj ostane toliko sočan, toliko mekan, toliko se lepo sjedinila ta smesa sa sirom da je zaista toliko mekano da mislim da će vam se ovaj recept jako dopasti i čim budete vidjeli da ćete odmah pripremiti, jer zaista je najsočnija i najmekanija pita koju sam ja skoro napravila. Sastojci su potpuno provereni, tačni, tako da vam ja zaista od srca preporučujem da isprobate ovaj recept. Ako niste i ako ste ljubitelji ovako nekih obroka, onda mislim da će vam se mnogo dopasti, posebno što je dosta obilno i može 4 osobe komotno ova količina da zasiti, tako da isprobajte u svakom slučaju, pišite mi vaše utiske u komentarima, uvek se mnogo radujem da ih pročitam. Hvala vam mnogo što ste pogledali ovaj video i ljubim vas sve puno!